koje radi tamo? Puši cigaru. A? Cigaru, Tripko. Ima ime i prezime. Ko hiba espledados. Ma kakva je to cigara? Ko viršlo. Košta 120 marki. Koliko? 120 marki. Lele, žitko, kude ima taka cigara? Ovo ti komirova usta, dimi se kod šunak na ciglanu. Au. I kupio sat za 5000. Dinari? Marke. Sat? Da, od čistog zlata. Oči da ispadaju. Lele, majko moja. Jel on lud? Pa sudaka sedi za stal, piju viski, puše topus i frljaju se s pare. Vujko, ne me plaši, molim te. S kakvog ludaka sedi tamo? S originala, Slajke. Samo ludak možda traži 20.000 na zajam. Dinari? Marke, tato, zajebi me s dinari. Da mu ih da. Naš ti komi? Ti kome? A zašto da mu gi da? Zato što ovaj nešto krao pa da ga ne ture u zatvor. Daj mi vika, daj. Pa jel će mu gi da? Naravno će mu gi da, kad još luđi od njega. Dok popuše viršlu, dok zabrlja s viski, će mu dava i tebe. E pa to i će vidimo.